nešto sam malo ogluvela. Svaki ima po ce... Hoćeš? Neću! Kako ti nije žao? Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu ću 24 sata da nerviram Tinu. Znači, hoću bukvalno da poludi, ali pošto sam ja njena ćerka, ja najbolje znam šta nju nervira. Ljudi, Tina spava, sad ćemo na mene da je budimo i nerviramo. Jo, Mila, otkud tebe? Valentina, spavam. Ajde, budi se, vidi koliko je sati. A spava a malo. A da se si spavala? Pa posle podnevno spavanje malo sam prilegla, ti malo da budiš. Cijel dan spavaš, moraš da ideš da mi kuvaš ručak, gladna sam. O, dobro, ajde. Kao da skuvam kafu, čoveče, koja mirana sam. Ju, kako me probudila namjerno. Ništa se nisam naspavala. Šta je? Pa kaj ćeš meni da kuvaš ručak? Pa čekaj, prvo kuvam kafu da se razbudim, Valentina. Ajdi, idi više. Dobro. Oh, dok mi se kuva kafa, da malo ove sudove spremim. Kakav je ovo haos po kuhinji. Oh, strašno. Ej, Tino, šta radiš? Još pereš te sudove. Ne perem, nego spremam. Šta je? Pa hoću da mi skuvaš ručak, gladna sam. Daj, Valentina. Hajde, kuvaj mi ručak. Ajde, dobro, skuvat ću ti dok skuvam kafu i spremim sudove. Odmah mi skuvaj ručak. Dobro, da sam na cijeća. O, šta ju je danas, čoveče, Bože. Evo moje kafice, treće po redu, konačno, da popijem na miru kaficu. Dobro je, Valentina, šta ti je? Nemaš dve godine. Dobro, Valentina, šta ti je? Aaaa, boli me to! Boli me! Šta radiš? Aj, idi tamo. Aj, pusti me da popijem na miru kafu. Šta se tam dešava? Aj, sad kaži šta ti je danas. Pa znaš šta mi je danas? Vidi kakva ti je frizura, idi se malo sredi i sfeniraj se. Pa dobro, ne idem na modnu pistu, šta ima veze, spavala sam, a i sad si mi ti upropastila kosu, tako da idem stvarno da se sfeniram. Pa evo, Valentina, isfenirala sam se, našminkala sam se, a čak sam stavila i tvoj plavi ences na moje usne. Ne možeš mi ništa. Šta? Vrati mi moj ences! Vrati mi moj ences! Ne možeš mi ništa, ne možeš ga davati ti. Vidi, uzela mi ga. Uzela sam ga. Nema veze, sve jedno sam ga stavila. Pa ću malo danas da spremam kuću. Pogledaj ovo čebe ovdje njeno, kako me nervira. Ova Valentina uvijek tako basa čebe ostavi, znači strašno. Šta ti je? Alo, Valentina, zašto me udaraš? La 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 la. O, svašta, šta li se s njom danas dešava? Strašno. Vidi, udarila me sad po glavi, Valentina. Stvarno ću se naljutiti. Joj, ovi baloni dugo stoje ovdje. Vreme je da ih prebacim na onu drugu stranu, tamo. Aaaa, udarila si me! Valentina, stvarno nema smisla šta mi radiš danas. Dolazi ovamo da razgovaramo odmah. Izađi iz sobe, odmah dođi ovdje. Kako je to ponašanje? Zašto me udaraš dok spremam kuću ceo dan? Pa zato što mi se ne sviđa tvoja kombinacija. Vidi ovu majicu, vidi ove šorts, presvuci se. Pa šta ima veze, Bože, po kući, kućna varijanta. Sad ću namjerno da se skockam. Evo, Valentina, vidi, sredila sam se, obukla sam ovu kao haljina košulja. Kako ti se dopada? Aj, jao! Pa to je sada ko školska uniforma, Bože, Tino! U suštini, grozna je. Ne znam, Valentina, stvarno šta da ti kažem, meni se haljina dopada, jesno sam je malo obukla na opačke, šta da... Aaaa, si normalna! Prosula si mi kafu, pogledaj ovo šta si mi uradila, pa šta ti je danas, Valentina? Vrelu kafu si mi, kako ti nije žao? Pa šta da ti radim? Prosula sam ti kafu kako bi ti presukla tu haljinu, stvarno je grozna, ćao! Stvarno si ti grozna, pogledaj ovo šta mi je Valentina uradila, upropastila mi ovu prelepu haljinu, ja sad nju mogu baciti u kantu za smeće, onda ovu kafu koju mi je prosula na pločice moram da ribam i da brišem, ja ne znam šta je s njom danas, ovo više nije normalno, pogledajte me, pa ja sam cela u kafi, užas. Sad ću obrisati ovo i ozbiljno ću porazgovarati s njom. Ja ne znam stvarno kako da je kaznim. Da li neke kazne da je zadam, da je zabranim, nešto što najviše voli, ali ovo nema smisla šta mi radi.
Znači, ovo nije više normalno. Bezobraznica jedna, pogledaj i tamo kafe čak ima po cijelu. Mi radi ovo dete? Valentina! Gde si? Nema je u kupatilu. Si u mojoj sobi? Nisi. Sigurno si u svojoj sobi. Valentina, gde si se sakrila, izlazi odma. Dobit ćeš batina. Odustajem, nema je nigde, ne mogu po cijeloj kući, znači da je nađem negde, se tako dobro sakrila ili je možda otišla kod bake, pobegla. Jao, da, gladna sam, u ovom ormanom sam već 6 sati. Šta ću, idem da joj se izvinim. E, Tina, molim. Izvini što sam te toliko nervirala, htjela sam iskreno ti se izvinim. Stvarno, baš iskreno? Da. Dobro, ajte, opraštam ti. A jel bi mogla da mi skuvaš ručak, malo sam gladna. Ne mogu da skuvam, ali kupit ću ti. Zato što nemam snage da kuvam. Jako si me iznervirala. Dobro. Evo Valentina, i okupala sam se i donijela sam ti čak 2 ručka jer verujem u tvoje iskreno izvinjenje. Dobro, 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 serviraj mi to tu. Servirano, izvoli lepotice na ručak. Evo, šta to sve ima? Imaš salatu, kupus, ćufte uz pire, krompir, imaš šniclu pileću sa nekim dodacima, sa tikvicama. Eto, jel ti se dopada ručak? Da. Sve ću to da smažem, zaslužila sam. E, pa dobro, Valentina, prijatno ti bilo, a ja ću samo malo da jedem ovu salatu sa tikvicama, može? Mm-hmm. A ti jedi to. Što je lijepo. Dobro, možeš malo manje da mljackaš. Nije ništa smiješno, pa tako se ne jede, Valentina. Nemoj da mi mjacka, što me iritira. Ma neću ni da jedem. Opet postaješ ista, stvarno ne znam više šta da radim s tobom. Zdravo! Pa sam se najela. Jesi jela? Da. A zašto tanjiri stoje ovdje? Izvoli, idi pokupi i stavi u mašinu za pranje sudova. Neću, mrzim. Kako ti mrzi? Mrzi me. Ja ne mogu da verujem. Neću ni ja. E pa neću ni ja. Opet je počela sa svojim nestašlukom. Idem ja moje devojčici da dam lubenicu. Ćao Valentina, isekla sam ti lubenicu. Ajde dođi da jedeš. Šta radiš? Igram Roblox, doći ću kasnije. Ne zanima me, dođi odmah. Valentina, prošlo je sat vremena, dođi da jedeš lubenicu. Ne mogu, evo minut, mi treba da pobedim. Koji minut? Prošlo je 2 sata od kad igraš. Evo, evo, samo sekund. Valentina, prošao je i sekund, i minut, i 2 sata, kad ćeš doći? Jel ti čuješ mene? Da, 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 čujem, evo, samo stotinka. Ma sad ćeš ti vidjeti, koja sekunda, koja minut. Hej, što si mi ugasila? Ajde, sad igraj, zato što ni ne jedeš i ništa ne radiš. Ajde da jedeš lubenicu i da mi izbačeš smeće. Pa ej, nisi mi sklonila koštice ove, e neću da jedem. E, Valentina, dovoljno si velika, skloni ih sama. A mrzi me, aj mi ih ti skloni. Ne pada mi na pamet. I neću ni da jedem. Hoćeš? Neću! Hoćeš? Neću! Jedi tu lubenicu. Sama da si sklonila koštice. Ajde, izvoli. Neću. Hoćeš? A kad pojedeš tu lubenicu da si izbacila ovo smeće, si čula? E, Tino, jesi ti nešto rekla? Nešto sam malo odluvela. Ju. Ha, idem da nastavim da igram moj Roblox. Ja, ostavila mi ovo smeće da izbacim. Nema veze, ja ću to samo ovdje da stavim iza vrata. Da joj se zasmrdi. E, nema smeća, Valentina, hvala što si bacila smeće, ti si divna, vaspitana devojčica, odu do prodavnice. Šta? Ovo smeće stoji iza vrata, stvarno, Valentina, me nerviraš, baš si lenčuga jedna, što si takva, što ga nisi bacila dole? Baš si neka. Vidi, upaljen TV. Valentina, gdje je Rajinski?
Pa ne znam, nisam ga ja dirala. Jesi, dirala si ga. Nisam ja upalila ovaj Roblox sigurno. Znači, gde je Darinski? Odavde trebam da idem na posao, hoću da ugasim televizor. Pa eto, nije. Gde je Darinski? Gde je? Ne, ne možeš tako više da se ponašaš. Znači, svaki put ti ne znaš gde je Darinski, sad rasturaš taj Uno, sad to pokupi. Sad sam ti ga pokupi. Pokupi ga ti, nije moj Uno, tvoj je Uno. Pokupi ga ti. I Darinski da si mi našla, znači ne možeš sad da gledaš ni TV, ni igraš igrice, traži Darinski. Pa igraš igrice. Šta radiš to? Nećeš mi ugasiti svoj televizor. Znači, izvoli, upalila si televizor od jutra, znači Daljinski, nećeš ga gasiti. Znači da mi pomogneš. Neću da ti pomogne, Valentina imaš 11 godina. Znači, ti nikad ništa ne znaš iza sebe gde ti stoji. Nećeš da je Daljinski, nećeš da je punjač, izvoli, traži. Gde je bio? Moj sam. Eto, vidiš da si ti kriva. Ugasi mi sad televizor i stavi tamo Daljinski gde stoji. Ne, ide u moju sobu. Vidi je kako me nervira. A ovaj Uno isto skloni i vrati ga u svoju sobu. Znači, ne želim gluposti po dnevnom boravku. Vidi je. Alo! E, Valentina, aj odnesi ovu pitu baki tvojoj. A daj, ne mogu, dečka sam usila, idi ti odnesi. Aj, nemoj zezit, to je tvoja baka nosio i radi na kompjuteru, radi. Ajde, nemoj da te mrzi, nosi baki da jede, kako ti nije žao babe. Aj, nosi. Idi nosi i kad si došla da si ovaj sve hvala spremila. Neću. E, nemoj da me nerviraš više. Pa neću. Aj, zdravo. Ćao. I ljudi, to bi bilo to od ovog videa. Nadam se da ste uživali kako sam nervirala Tinu. Naravno da nisu uživali. Beži. A ako vam se svidio moj video, obavezno lajkujte ga. Ne, oni će da lajkuju moj video. Pustime da odjavim video. Kad ja snimim kako tebe nerviram. I subscribeujte se. Ćao. Na naš kanal. Ćao. Moj.